To je prvenstveno mi bio veliki izazov, da se ponovo vratim u taj svoj tinejdžerski period koji nije bio tako skoro. Ali trudila sam se da ne karikiram, da ne igram, da ne crtam devojčicu, nego prosto da negde se vratim u taj period i poput psihodramskih momenata da vratim sve te neke svoje nedoumice, strahove koje sam ja imala u tom periodu, nesigurnosti koje možda čak sam i previše probudila u smislu da sada nekako sam svesnija koliko sam u tom periodu bila ja jedno nesigurno i pomalo onako isfrustrirano dete. Tako da najveći mi je zapravo bio izazov kako razdvojiti te narativne delove i onoga što se dešava na sceni. Ti delovi jesu trebali da budu interaktivni, s tim što sam se ja trudila da ne budu interaktivni u onom klasičnom smislu kako se to dešava po dečjim pozorištima, da sad ja i deca stupimo u neku verbalnu komunikaciju. Htela sam to nekako da izbegnem, da oni se osete kao da su moji prijatelji, da se ja njima ispovedam, da su oni neka druga strana koja imam poverenje ili da se poverim i da kažem neku svoju intimnu ispovest, da tako kažem, prosto samo da se nekako energetski, na nekom energetskom nivou da se razumemo, a da prosto ne dođe na onom banalnom smislu sad kao razgovaramo. Eto, trudila sam se da se probije taj četvrti zid, a da nekako da se na energetskom nivou razumemo, da ne dođe do neke verbalne komunikacije, jer mislim da to bi možda i narušilo ritam predstave. Tako da to mi je bio najveći izazov, kako razdvojiti ta dva dela, kako izaći iz tog ispovednog tona u scenu sa ostatkom ekipe.